A za ljubitelje lova pričamo o ovoj temi. Zašto? Zato što uskoro lovačko društvo Soko, Mali Radinci, organizuje hajku na šakala i lisicu. Uvek neke novosti u okviru ovog lovačkog društva, a kad god je tako nešto u pitanju, sa nama je Živko Stojković, koordinator lova. Dobrodošao, Živko. Bolje vas našao, Kata. Vi uvek nešto organizujete. Pa, aktivni smo dosta po prilici, videli ste i sami u protekloj godini koliko smo manifestacija imali, pa tako i ova. Ovo je već tradicija neka kod nas, 10. godina za redom, redovna hajka, a treća memorialna hajka Branko Jovanović, koja je posvećena i nosi ime našeg pokojnog druga koji je mlad preminuo pre 3 godine. I što da kažemo onim učesnicima i onima koji očekuju da posle ovo vide, jer često su vaše hajke, šicare i sve ostalo što organizujete ekranizovane, da se tako stručno izrazim. Jeste, pa uglavnom su ekranizovane zahvaljujući vama, zahvaljujući gospodinu Bori Otiću i još pojedinim prijateljima koji se bave novinarstvom. A generalno, hajka je 11.2. kao što ste već najavili, skup lovaca je u centru Malih Radinaca u Velikoj sali, mesna zajednica, pošto je naš lovački dom Mali za ovu manifestaciju vremenom postao. Prošle godine smo imali oko 130... Koliko sati, izvinjam? Pa skup je od 7 do 8 časa. Od 7 do 8. Tako je. Uvek je u 7, to sam već zapamtio. Uglavnom, u 7 sati vršit će se prijave, uplata, kotizacije, 1000 dinara, u šta je sve uključeno taj dan, doručak, ručak. I onda ide lovački doručak posle prijave. Naravno, lovački doručak, posle toga biće pozdravna reč domaćina, to je nas kao lovnika i predsednika lovačkog društva Soko iz Malih Radinaca, Miroslava Uzora, kad ćemo krenuti svi zajedno put lovišta. Nakon završenog lova vraćamo se u salu da zajedno uz muziku i piće ostanemo malo da se družimo, kao što to inače bilo posle svakog lova. Srećno i budite oprezni. Zahvaljujem. Hvala još jednom na pozivu. Evo, čuli ste, dakle, 11. februar, 7 časova, Mali Radinci, lovačko društvo Soko, startuje hajka na šakala i lisicu.